Poštovani Piroćanci, dragi prijatelji, meni je posebno zadovoljstvo što sam opet u Pirotu i što danas prisustvujemo ovoj svečanosti koju smo imali prilike da kod vas najavimo pre nekih dve nedelje. Meni je zaista velika čast što imam ovako poseban povod da se okupimo kod vas i da po prvi put javno prikažemo Staparski i Pirotski ćilim zajedno i sve to uz pokroviteljstvo i podršku ambasada Australije i izložbu motiva njihovih umetnika. Kao što znate, ja vodim dve organizacije koje su pomogle da do ove saradnje dođe. Pre svega sam ovde u kapacitetu Etno mreže, koja je nacionalno strukovno udruženje proizvođača rukotvorina. Postoji 10 godina i tokom svih ovih godina rada se zalažemo upravo za ono zbog čega smo danas u Pirotu, a to je da se naša tradicija sačuva, da tradicionalne tehnike i motivi opstanu i da postanu izvor prihoda za sve žene koje se posvećeno i vredno bave rukotvorinama. Veoma smo zahvalni svima koji su dali podršku ovom projektu, od institucija koje su već nabrojene, opština Pirot, grad Sombor, svakako ambasada Australije, ali smo zahvalni svima vama pojedincima koji ste angažovani i pomažete da ovo uspe. Pre svega svi vi Piroćanci koji ste odnegovali ove svoje motive, aktivno ih čuvate i u Srbiji se prilično zna za pirotski ćilim, a sad ste nekako iskoračili iz ovih svojih okvira i to što ste vi uspeli da očuvate nesebično delite sa drugom sredinom koju u ovom trenutku ta podrška potrebna da bi sačuvala jedan svoj dragoceni resurs za koji treba da se zna barem koliko se zna i za pirotski ćilim. Mi smo vrlo zadovoljni što je postojala volja za saradnju između ove dve sredine. Imamo već i u ovom kratkom periodu konkretne rezultate koje smo postigli. Vaše žene iz Pirota, pre svega Slavica i njene žene iz Zadruge, su nekoliko puta odlazile u Sombor i u Stapar da tamo sa ovim ženama rade, da pokažu tehnike tkanja i da prenesu uopšte svoje iskustvo na tom putu očuvanja tradicije koji nije lak. Ono što bih još danas htela da istaknem jeste i jedan posebno važan trenutak za sve nas, jer opet po ugledu na vas i vaše iskustvo nominovat ćemo Staparski ćilim za nacionalnu listu nematerijalno-kulturnog nasleđa. Sledeći vaše iskustva prikupili smo podatke, popunili formulare i danas ćemo iskoristiti prisustvo žena iz Staparskog udruženja Staparke, iz udruženja iz Sombora Zlatne ruke Somborke i Odžaškog udruženja Lenka da potpišu pisma saglasnosti kojima daju podršku da se Staparski ćilim nominuje na ovu listu i kojima se obavezuju da će ovaj ćilim čuvati. Nadam se i dalje uz podršku svih vas vrednih Piroćanaca koji su svoj ćilim znali kako da se čuvaju. Sa naše strane možete računati na svaku vrstu podrške, svakako podršku u daljoj promociji, kako bi i oni koji znaju i oni koji ne znaju počeli da vrednuju ono najdragocenije što imamo, a što simbolizuju pirotski i staparski ćilim. Hvala svima još jednom i molim vas jedan veliki aplauz posebno za Slavicu Ćirić i za Zadruge Damskog srca.